Danica Mina unela informacije iz spoljnog sveta u toku je podela budžeta ovonedeljnog vođe Mine Vrbaški. Nastavila je da deli male budžete, a sledeći mali budžet ide Filipu Caru. Izbegavam da komentarišem bilo šta za njega. Komentarisala sam da mi bude Dalile žao, znam kako je, meni bilo u nekim trenucima. Shvatam da je tako u zatvorenom prostoru. Ja sam ovde za sve ljubavi, nisam došla da remetim mir, nego da kažem šta mislim. Nemamo komunikaciju, niti želim da je imnam. To nije moja interesna sfera, rekla je Mina o Caru. Miljana i Bebica, dva mala bužeta. Pričao je da je radio za Pink, a nije ništa radio. Ja ne znam, odakle mu tolike laži. Kako si to mogao da dozvoliš, sve se zna napolju. Žao mi te je u nekim situacijama. Miljana je loša i može da ti zagorča život. Miljana je sa tobom iz inata, da bi se inatila Zoli. Mislim da to rade jako loši ljudi. Ja sam rekla, kada osobe imaju psihičke probleme, nije za zameriti. Dozvolila je sebi da propadne i da se toliko upropasti, rekla je Mina o Miljani i Bebici. Mislim da je Nevena može da bude prijatna i fina, ali mislim da ima želi kadar, ja tako mislim. Izgleda kao da si želela svaku temu, ali je to bio jako loš izbor. Vidim da ne menjaš društvo, mislim da si za njih lojalna, rekla je Mina o Neveni Savić. Marijana, osoba sa kojom sam okej, nismo u svađi. Bila je korektna kroz par sezona, rekla sam joj da je pravila greške sa Markom. Mogla si da prođeš super ove sezone, sve ti se svelo na ponižavanje, rekla je Mina o Marijani Zonjić. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.